više zabave na Anteni Zagreb. Skoro svaki put kad donesu zakon oni ne zaživi jer bo nema naš blagoslov. Da li smiješ trudna bit i zapalit u kafiću kad jelom radili se nedjeljom? Vlado moja, ti svaki dan promijeniš plan. I zašto država sad zadržava svoje pravo na korekcije? O svakoj zamisli ni ne razmisliš, niš ne naučiš iz prošle lekcije. Vlado moja, Vlado moja, Vlado moja, Vlado moja. www.antenazagreb.hr.